Ne, to je stav, stari stav Vedne dosije ovog samoopredeljenja i Kurtija da je Kosovo i pogrešno, na pogrešan način osamostaljeno, da nije trebalo uopšte da se pravi ova vrsta nezavisnosti. I među vremenu kad su došli na vlast, onda su prihvatili sve i simbole i sve. A sada ovo je opet, rekao sam, da to je propagandni trik, Miše, da se pokaže onima koji su nezadovoljni sa ovom linijom, kompromisnom, da jednostavno i dalje radi na ujedinjenju Albanaca, ali to je, nije realno da se odmah ide na to, ali se radi u dugoročno. Znači i učešće u izborima u Makedoniji i ta izjava da je Kosovo privredni projekat, zapravo bi trebalo da znači da je stalni projekat ono što recimo Dodik kaže u Republici Srpskoj, da je Republika Srpska da se odvoji, da se priključi Srbiji i tako dalje. To su ista matrica je razmišljenja. Nisam vidio da su negativne reakcije, više je opozicija reagovala da podsjeti da je Kurti i uopšte samoopredeljenje kao pokret uvek bilo na tim pozicijama. Ovi drugi su rekli iz aktuelna pozicija iz samog Kurtija da oni rade na učvršćenju nezavisnosti Kosova.